pirotskoj publici, jedan od najuvaženijih svetskih violinista današnjice Felix Ajo i pijanistkinja Klaudija Brako predstavili su se programom koji su pripremili specijalno za ovaj nastup. Na repertoaru koncerta violina svetskog virtuoza, sonate Mozarta, Beethovena, Franka. Na programu su kompozicije iz 18., 19. i 20. veka, najlepše sonate koje su napisane za violinu. One jesu stare, kao i moja violina koja je iz 1774. godine, ali ono što je važno je da svaki umetnik udahne novi život svakoj od ovih kompozicija. Ovo su sonate koje su večne. Ovaj program je pripremljen specijalno za ovaj koncert i to je jedno putovanje kroz vreme od Mozarta do Franka. Raditi sa maestrom je stvarno nešto izuzetno. Putovati iz Milana u Rim, dolaziti u večni grad uvek je nešto stvarno što je. Tako da je to bilo jedno divno iskustvo i uopšte nije bilo teško. Ajo je do sada nastupao širom sveta. Pijanistkinja Klaudija Brako svoju karijeru posvetila je kamernoj muzici. Smo prede kamernu muziku na konservatorijumu, baš zato što smatra da solistički koncert je lep, ali podeliti muziku sa drugim ljudima ima jednu sasvim drugačiju dimenziju i to je nešto što je za nju, odnosno to obogaćuje jednog umetnika, jednostavno to je ono, to je bilo njen izbor. Fascinante. Umetnicima iz Italije se veoma dopao grad. Žao im je što nisu imali više vremena za boravak u Pirotu. Ljudi su veoma ljubazni. Dopao mi se grad, a veoma su mi se dopali i gastronomski specijaliteti. Voleo bih da smo imali malo više vremena za boravak u Pirotu. Nadam se da će biti prilike za to u budućnosti. Naratori na koncertu bili su sopran Dragana Moles i Francesca Bernava. Ovo je prvi put u stvari da je Felix Ajo na Balkanima, a samo da podsetim, znači on je prodao najviše ploča klasične muzike svih vremena. Mnogo mi je drago što su me ljudi iz Doma kulture pozvali da učestvujemo u ovom projektu i ono što je za mene važno jeste da se u ovaj grad, odnosno da se u ovaj grad dovede ljudi koji su stvarno vrhunski umetnici, bez obzira da li su poznati ili ne, zato što da je neko poznat meni to stvarno nije važno. Važno je da je neko ko poštuje muziku i ko želi da je podeli sa drugim ljudima. Ovo je drugi koncert italijanskih umetnika u Pirotu u okviru projekta Doma kulture Utočište prognanih nota, koji je podržalo Ministarstvo kulture i informisanja. Na prvom koncertu, Pavaroti kroz notu i reč, nastupili su jedan od šest Pavarotijevih učenika, bariton Luigi Cirillo, mezzosopran Chiara Stella Onorati i pijanista Giulio De Luca.